Posle punih 10 meseci borbe, smeha, suze, druženja, raskida i pomirenja, došlo je vreme da se izabere pobednik Zapruge 2. Spektakularno superfinale realitija na našim prostorima zakazano je za subotu 6. juli, a ko će odneti pobedu zavisi samo od vaših glasova. Pripreme za superfinale su u jeku, a posle toga nas očekuje neviđena šurka koja će biti održana na luksuznom imanju, a prenos ovog spektakla pratit ćete uživo na televiziji Pink. Na žurki povodom završetka Zapruge 2, koja je zakazana za nedelju 7. jul, očekuje nas mnogo iznenađenja. Za povod i sjajnu atmosferu bit će zadužena trenutno najveća regionalna zvezda, Maja Berović, ali ni to nije sve. Ovo je samo mali deo onoga što nas očekuje u superfinalu i na žurki posle ovog spektakla.